Šta najviše voli Saša Popović? Evo smo na teniskom terenu, reket je u ruci. Ma može samo da voli, brate. Igra dobro, brate. Ma gde igra dobro? Ali je onog Kitića ispreslišao pre par onih kamera, sećaš se? A, pa ovako je s Kitićem, imamo s ovim trenerom. A. Da vidimo, leva, desna. A vidimo, nema, maka. Bravo, Sale, dobro je, dobro je. Si lovi, ne znam. E, ajde tebe da vidim, slice, brate. Slice, backhand. Znaš ti kako ajde. Ja udaram slice? Forehand, forehand. Ma, forehand da ne pričam. Čekaj, ovo je, kako se udarac? Najveć. Ovo je backhand. Boris Becker. E, ja znam da je on svestran čovek i sve to, ali nema, kakav te... Pazi me, a? Dobro je, meni bi do sad lopta otišla tri put u aute. Čekaj, kad bolje pogledam, je stvarno bre dobra igra, a? Da bre, vidiš kakva linija burazira, sve to od sporta, znaš. Vidiš, ne valja imati predrasude, a? Ne valja, ne valja, crno-bela kombinacija je dobitna kombinacija. Pričam e, ja nije sve to, ove to godine. Nije dobitna kombinacija, ali... e, da, da. A, dobar je, nema šta, jao, ajde Sale majstore, igra. Ajde, možeš ti to, pobedi ga. Igra bolje nego Boba Živanović. Ba da. Ivo, da imamo, ja! Nema ves, dobar, nema, ne. Dobar je. Evo ja tenis igram na terenima Đukić sa mojim jednim od najboljih prijatelja Balšom, koji je izvanredan teniski trener. Inače, Balša, se sećate iz takmičenja za Zvezde Granda, nažalost se ispoje. Pa kad smo takvi prijatelji, zašto nisam prošao onda? E, pa tako je narod glasao, šta da radim, ja sam hteo, moja čerka je tela, čak i plakala, ali Balša, poštenje, poštenje. E, to je. E, posle tenisa idemo malo na futbal, sportski čovek. Vidi, još naočar. Bolji bre od Siniši Mihajlovića i Deke Stankovića. Da, Deki spustio loptu. Deki spustio loptu, bravo majstore. Bravo Popoviću. Evo i Siniša pa je pokleko. Može, o, a? A, do sutra čovječe. I eto tako je Sale igrao fudbal 2000. godine. Da, super je žonglirao, da vidimo kako igra sad. Ovo lopta pripada fudbalerima Mainca. Iz Mainca, članu Bundeslige i evo, dobio sam ovaj fudbal sa potpisima svih fudbalera, dobar sam prijatelj s njima. A mojim prijateljima Šabanu Šauliću, Miroslavu Iliću, Marinku Rokiću, Aci Lukasu, Mišu Mijatoviću i ostalima sa strade, da pokažem kako se to žonglira lopta. Ajmo da vidimo kako žonglira, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, čekaj bre, gledaj bre i uči, gledaj i uči, 20, 30, 40, cara, 40, 50, 60, u deseticama brojima bre, ovoj udarce. E, pa ja ne mogu više, ja ne znam više da bre. Lopta ne smije da ide daleko od mene, jer onda nemate kontrolu. Znači, kad bi ja birao saveznog selektora, to bi bio ili Siniša Mihajlović, ili Pixi, a ovako od starijih, Ivan Golac, njega nekako poštujem. Imam poverenje u njega, mislim da su njih trojica za sada najbolji izbor koji možemo da imamo. E, evo, drage kolege, to se ovako pimpla, vidite, sitno pa kalučerski. Ne naučio bre da igra ovako, da... Nemam pojma, samo me zanima dokle će. Ja već gubim crpenje, hoću kući. To mora leva, desna. Znači... Ovako možemo do sutra. Te drugi dan, mogu više na oči da gledam. E, šta je se dobro? Ček, šta je sad, sprema se za nešto. Opa, basket, a? Op. Čoveč, vidim. Braaa! A sad maš igar. Znaš šta, on možda nema visinu kao Vlade Divac, ali igra bolje od njega basket, a? Da, on je on, kako se zove, ono, pacemaker, a? Da, playmaker. Playmaker, da. Vidi, ni ovo nikako promašio. A ko je ovo trener? Pa mi ćemo celu nedelju da ostanemo ovde, a? Malo pimpovanja, malo košarke. Pa ne mogu da verujem, čoveč. Pa nisam znao da on igra i basket ovako dobro. Ajde, fudbal razumem, tenis dobro, ali basket, čoveč. Ja sam mislio da on samo voli, a izgleda i dobro igra. Ja sam mislio da ga, ono, zovemo ga na crtu, igramo s njim, ali sad ja, ne bismo... Ja ono volim da pevam, ali ne znam, znaš. A vidi on, svaka ulazi. Ne mogu da verujem. Kad sam bio mlađi, od 10 slobodnih bacao sam 10 komada. A sada od 10 slobodnih mogu samo 8 komada. Nema veze, ajde odgovori nam ti na pitanje. Volim fudbal. Volim. Dobar sam i u košarci. Obožavam tenis. Ali volim i harmoniku, s njom komponujem. To, Sale! Ljubim ti dušu, Sale. Razveži. Ja najviše volim da komponujem i to je tačan odgovor. Prvu pesmu sam napravio 1985. godine za Lepo Breno, Nežna žena i posle toga su se ređali moji hitovi koje ćete upravo videti. Jer ja sam samo nežna žena, a svaka žena
hoću da čujem još Saletovih kompozicija. Još. Kad se ciga zaželi bebe Nikolača, on pošalje ciganku selo da vraća. Krvi seva, vreme se menja. Učinilo vreme svoje, tebe ljube usne moje, mene ljube usne tvoje, učinilo vreme. Ujebota, od ovoga može se rikne. Kaka melodija, kaka. Sidu leči, brad, sidu.